Naravno, stiže nam i fina slatka tortica, a prije tortice ja bih pozvao naše mladence da dođe ovdje napred, na sredinu podija. Dajte jedan veliki pljesak za ovu prekrasnu tortu! Veliki pljesak, dobra fora, a? Ti mene prije potpišu, nisam ja bre majmun da potpisujem ako mi ti kažeš. Mora zakon postoji. Zakon postoji da si sve... Postoji zakon i za ovo, možda se me ne pisme. Da potpišem ko ja hoću. Jel ovo je slovo? To nije potpis. Kako nije? Kako nije? Ovo je štampano slovo. Ali nije potpis, šta se lati? Šta nije? Potpišemo ako hoćeš nešto, kako se ponaša. Čekaj sam da potpišem, to je možda problem, da hoću ili neću. Ajde, nemoj zezati. Daj, nemoj se zezati. Se malo je kraj ide. Ti... Sam bio mali, pokloneni Iši draga moji, znaš ti dobro koji